Pozdrav ljudi, završili novu igricu Shadowgun deca, idemo na spinujemo. Nismo ništa dobili. Ovo je pucačka igrica. Idemo odmah počnemo. Nemam ima na igricu. Jer se nisam loginovao, jer neću stvarno da igram ovo dugo. Nego samo malo epizodu da napravim. Ali ako mi se svidi, počinjemo s pravim let's playu. Nije jump scare. Znači ne morate se plašiti. Vidi ovo. Kako lepa grafika. To sam ja. Šta je ovome? Headshot. To sam ja tražio. Nisam... Yes! Kill, headshot isto. Još jedan kill. Tri kila da ne umrem. Ovo je dobro. 4 kila bolje reći da ne umrem. Imam nekakvu pušku za onu bandit. Eno ga protivnika. I to onaj što laguje. Koliko ih je. Ovo je opasnije onda. Block strike. Strike! Odakle je ovaj sapucao? Ma kako ja mogu znati gdje je ovaj? Vidi kako laguje, ovo je 1% haker. Jeste vidjeli što ovaj radi? Blablabla, možda se levo desno kada se šlogirao. Opet. Cilj mi je budem drugi, prvi ili treći. Prvi, drugi ili treći. To mi je cilj. Njega smo maknuli. Wow! What the fuck? Pobjega je. Ovi što lagu, ja njih mrzim. Prvi igram igrici da se ovako dobar. Evo ga. Ovaj ima pumpericu. Opet ovaj što laguje, ne. S leđem ubio nas. I dobili smo onaj kill.
Koji smo? Smo i ovo prvi. Koji smo stvarno, ja ne znam. Jes, ubili smo ga. I plus headshot. I plus rank 2. Oje. Misli da imaju sad nove puške na rank 2 kao pumparica. Oje, kako ih ja sve rokame. Opet ovaj što lagao, ja. Makni ga. Mrzim lagovanje. Mislim, stvarno smo drugi. To ćemo se znamo. Kako vi ljudi laguje. Gotovo. Koji smo? 4. Pih. Mrzim kad sam 4. Nije loša igrica. 4. Vidi, ovaj me jedno stigao da bude. Fino smo zlato uz ovog Moneja. Bam bam ranau. Ok. Research. Ok. Research. Šta možemo da researchujemo? Vega možemo. Prvo će da izgleda nešto bolje. Kako izgleda, nema. Ima ovo. Da možemo da imamo 2 puške. Da. Ajmo nju da otvorimo Vega. Nemam pojma kako je. I to je bilo to s ovim videom. Nadam se vam se sviđa igrica. Ako ćete još, ne kažete mi u komentare.